Sada mi stavit će se sretiti tu po gradu su bilo mi komisioni Vojvodina
ovaj, pa mi je trebalo rola za ruku, me uvotila i ovaj i kupila. Da, da, da. I ovaj, i odgleda mi tu, dobro, suhoću. I onda me odgleda tu svoje rolima, da je neko misijom, kupila mi neki Zenit XP, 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 voda parat koji je tad bio nešto, wow, imaju uređen svetlo, jer unutra i sve. Ja sam to kupio za uđen, ti vedno sam ovaj, s time baš onako intenzivno bavio. I ovaj, čak sam išao na neke školske takmičenje i tako dalje, tako dalje. Tu je neki krenuo tam moj ljubav ovaj, prema fotografiji. U nekom narednom periodu svoj života sam fotkao više, kažem, za svoju dušu. I fotkao sam, ako mi je trebalo za neke projekte, za neke sajtove koje sam radio klijentima i tako dalje, kad su mi trebale fotografije. A u nekom određenom trenutku sam onda rešio da probam da se negde dokažem ili da se afirmišem na pitanju fotografije. I tada je započela u stvari moja saradnja, mada mi oni i ja nisam bili svesni toga, ali tada je počela moja saradnja sa Fotokino Savezom Vojvodine, Fotokino Video Savezom Vojvodine. Zapravo, Savez je bio raspisao jedan konkurs, mislim da su teme bile nešto digitalna Vojvodina i slobodna tema. Godišnje i I ja sam negde našao najviše na te konkurs i rekao sad ću da pošaljem moje fotografije. I sad sam uveren da ja pošaljem ovaj, za tu digitalnu Vojvodinu sam neki pejzaže, čini mi se poslao, a za slobodnu temu, naravno šta bi uveren vlato. I prođe tu izvesno vreme, ja nikakvog odgovora u njih nisam dobio, nikakve, da kažem, povratne informacije. I dobro, ja sam pomislio sad najde, puno je fotografa, velika konkurencija, možda mi se dovoljno kvalitetni, to je tako prošlo. Posle nekih možda pola godine, Fotokino Savez Vojvodine ponovo raspiše jedan konkurs na temu žena. To je, dešava se negdje kraj decembra, za 8. mart, ali kad je raspisano, ja mu tako nešto ide, da. I uglavnom, profesorica Sonja Ardan, profesorica fotografije u umetničkoj školi gde sam ovaj radio, kao obezbeđenje, koja je videla moje aktore, ona me, u stvari ne moje aktore, koje sam ja bio je tako i Sofija Zdrona, žena koja je završila akademiju, bavi se fotografijom, pa je daje fotografiju, ona je imala jako lepo mišljenje o tim fotografijama i ona me zapravo postavila da ja pošaljem te svoje fotografije na te konkurs. I ja to učinih, što kažu, bi svetli. I ja sam poslao 60 svojih aktora, međutim ja opet nikakav odgovor Fotokino Video Saveza nisam dobio. Ništa. I ja sam dočekao dan pred otvaranje izložbe i pred odaje diploma i sam rekao, ajde čisto da nazovem pretpostavljam, ajde nisam uspeo, nisam, ali ajde čisto da proverim da nazovem. I nazovem ja ovaj broj telefona i radim mislim Čikavaze koji nije čarstvo, on inače radi u galeriji. I sad priča teče od prilike ovako dobro veče, ja sam poslao moje fotografije za konkurs. Pa ne znam, nisam dobio vas nikakvu informaciju, pa sad ne znam šta se tu rešava, ako možete mi kažete. I kaže Čikavazov, kako se zoveš, ja kažem Vojislav Marković, tajac, kaže, jesu tvoje fotografije i sad reće po imenicu svoju fotografiju. I ja rekao, pa jesu, to su fotografije. Aha, kaže, pa vidite, ovdje je došlo do jednog malog nesporazuma. Kaže, vaše fotografije su svoje na drugom mjestu. Ja sam sad zapadnje, ništa, nikakav mail nisam dobio, ništa, nisam ja njega pitam, rekao, a ovo čekaj, nisam nikakav mail. Mi smo poslali mail Vojislavu Markoviću, na kraju se ispostavilo, stvari, jedno što je drug predsednik i spomenuo, postoji još jedan Vojislav Marković, incidencija, zavisi mi, i koji znači da je član ovog kluba i da ovdje učestvuje sa svojim fotografijama, eto se zove isto i preziva kao i ja, i oni su sve vreme tu čovjeka obavještavali da su u fotografije. Ispostavilo se da im oni prvi izložbi su moje fotografije bile izložene na toj glavnoj ceremoniji i posle, znači osvojio sam to drugo mesto. Čak je, čuo sam priču da je Dušanče zvao tog Vojislava,
Zašto ti ne dolaziš ovaj, na tvoje fotografije izložene, ovo ti ne dolaziš? A ja nisam poslao da ja, jer čovjek je bio skroz zapadljen. I onda, kad sam došao da dobro u diplomu, iz taj osmi mač, i sad kad je ovaj, došao da bi bilo da ja prilazim, i on mi pruža ruku i kaže, ti si taj moj islam, znači. I tu smo se mi, ovaj, da kaže, upoznali, da, i tu smo zvaničili našu saradnju, sljedeće godine, odnosno ovaj godine, 2019. sam opet osvojio drugo mjesto, i sa pojedinačnom fotografijom, opet je onak ti bio u pitanju, isto ta tema žena, zlostni mart. Tako da, evo, to je rezultiralo sad ovom samostalnom izložbom, ta naša neka saradnja. Što se tiče one priče, malo pre što sam spomenuo, kako je došlo do svega ovoga. Zapravo je jako interesantna priča, ko ne zna, neki ljudi možda znaju, neki ne znaju. Zapravo cijela priča je krenula preko jednog šaljivog statusa na Facebooku. Ja sam stavio status, nešto u smislu da li neko od mojih prijatelja želi da mi sponzoriše moju prvu samostalnu izložbu fotografije. I naravno ništa ne očekujući od takvog nekog statusa uopšte, jer znam da su i ljudi svi u Srbiji u teškoj situaciji, materijalno i tako dalje. I očekio sam uopšte takve odgovore, takve neke replike na taj status. I tako i krenulo zapravo, neki ljudi su počeli da se vade, međutim, među prvima se tu javio jedan moj školski drugar, nažalost ja ga ne vidim da je došao, rekao da će doći, treba da se pojavi, jer sad nadam se će doći na minus. Da, ali školski drugar iz osnovne škole, znači koji se na ta vlada ponudio, kaže drugi, druži školski, ja ću finansirati tu izložbu. Ja sam prvom trenutku mislio da sam zafrkava da ono zemza i čak i neki ovdje prisutni su isto to mislili, pa su krenuli neke prozirke i tako dalje. Međutim, čovjek je opušao na mene sutra da je nazvao, vidjeli smo se, dao mi pare, nisu bili falsifikati, sve je regularno, tako da sam ja ovdje mislim. Da, ja ne izložba nisi, sranje mi mogu zna pomisli, ali ja sam bio totalno zapanjen, ja sam totalno bio zaštenjen, znači, da neko tako iz nerezona, da kažem, se ponudi, da neko me pomogne, da i ne traži pritom ništa za uzvrat i tako dalje. Taj drugar se zove se Miša Damović, nažalost, kaže, ne, to nije sad tu, ali nadam se će doći kasnije, i ja sam jako zahvalan. Posle njega su počeli se vidjeti još neki prijatelji, na prvom mjestu moja snajka Dragana Marković, iza njih je jedna prijatelj, sineća, za sve, posle Marine, su još bili tu neki drugari, Slađa Stojinović, Srđan Pašević i tako dalje, koji su se isto ponudili da pomognu celo događaj. Tako da sam ja onako bio totalno šokiran celom situacijom. Nakon toga su uleteli moji jako dobri prijatelji, Nemanja i Marija Vedešković, koji su pokazali da ovu ploču se će imati priliku da probate večeras. Eto, to su oni bili zaduženi, da nisu neku zaboravili, samo nisam. Tu su svi. Naravno, zahvaljujem se svim ostalim drugarima koji su se ponudili da pomognu. Zahvaljujem se mojim modelima, naravno, koji su mi se imao lijepu saradnju. Želim da se zahvalim još jednom drugaru. Nažalost, njegov ime neću spomenuti, zato što me zamolio da njegov ime ne spominjem. On je ovako jedan skroman dječarac, tako da neće spominjati ime. To mi je drugar s kojim se družim 30 dugo godina. Nije još usura, je 30 godina. Zaista jako dobar drugar koji mi je mnogo pomogao, koji je mnogo doprinio, vanredno mnogo doprinio da sve ovo se obistili, ovo ostvari. Ja mu se mnogo zahvaljujem i nadam se da ću ikada imati priliku da mu se odužim bar malo za ono koliko je meni učinio. Svojim se, hvala. Htio bih još samo, evo još kratko ću na ovu izložbu posvećujem mojim roditeljima, pre svega, da kažem, majci koja nije mogla zbog zdravstvenih problema da dođe večeras. Ali ona mi je bila uvijek podrška i ženu sam je bila uvijek podrška. Kad sam od svog sana pravio studio, te mame idio u malu sobu da spavaš, ti idio dnevno da spavaš,
prilike, ovaj, kad zauzmem predsobi, kad fotom nešto predsobi, onda se teleportuje do recu ja i tako dalje, onako visi neke trikove i tako, tako da je stvarno bila ovaj, velika podrška. Čao je nažalost, ovaj, već neko me, ne, da kažem, ovaj, ove nebeske njive, tako da nije dočekao ovaj dobiđen, ali Čale, ako gledaš nekdo gore, ovo je isto za tebe. Ajde. Neću vas više daviti da predstavim samo ovaj band sa kojim ćete uživati. Moram da kažem, evo, tu ste videli dva člana, treći pridruženi član je moj Burazir, Vaša Kuvić, Majde Brudarka i Rada. On je kao Superman letao, znači, i spasio dobar deo ove neke priče. Ovaj, čak i večeras je po temperaturu došao da svira i peva ovdje sa društvom. Ovaj, tako da sam ja jako zahvalan njemu i Snajki. Drugi, Dorec Stanimirović, virtuoz za žici. Strašan kitarista, ali samo kad hoće. Već onda bi. I drugi Siniša Simić, znači, malo je spoštenčena. Strašan je jedan čovjek, znači koji sam u bratovoj svadbi pod dejstvom alkoholnih derivata prekrstio, da ja bio, prekrstio sam ga u Nebojša, čini mi se, cijelo veće sam se obraćao sa Nebojša. Iako su pokušavali da me isprave, znači Burazir mi je govorio ovom pozoru, čitaj mi suza, na Siniša, nego Nebojša, znači, to je tako cijelo veće što preko. Ja ne bih me čudio da čovjek otišao i promenio priču i kao ti, ono kao ne bojiš, evo ti sada ne bojiš, ono kao nisam si ništa više. Sjajan čovjek, sjajan čovjek, moram se da vas što da. Uživajte, cugajte, klopove tu, uživajte u muzici koje će vam ekipa prirediti. Šta vam kažem? Uživajte. Zgodno je ovo otvorena, bez obzira na toliko dugačku priču.